Jesen u meni samuje, tuguje, o zašto sanjam proleće. Zbog novonastale situacije, kiše, koja nas već više puta sprečava da jedemo burek na haubu, ovaj serijal smo do daljnjeg prebacili unutar auta i van na aparati kad se zalepim s masne ruke za plafon. Vi gledate najbolji burek u Leskovac. Najbolji bureci. Jesam skroz. Babičanac. Prošli put smo jeli kod Zokija, a sad smo kupili burek u M.I.J. 160 dinara je, pa da vidimo o čemu se radi. Da li će bude poblag burek u kola ili van kola? Meni je bilo slađe na koji van kola, pa pada, pa me ljudi gledaju, pa ništa nije jasno. I tako bliže, tako dalje. Hoćemo početi, Ivane? Ne. Nisi gledam ti, jo? Ne. Daj. Eto jogurt, kupila sam balans. Ovo će balansiramo. Će balansiramo, taj je mnogo zdrav. Salveta mi je spakovala gospođa. Opa, znači, bilo bi bez salvete, da? Ne, baš sam zagleđovala na koju ušla sam. I koje prvo što gledam jesu salpete, imali kude su, koliko da podvatim. Burek miriše, krcka delimično, na prvi ovaj krc, jedna korka krcka. Evo ga, u šta je žut ovaj burek? Pogledaj šta je žut. Rekla bi da se ovaj priprema s mast, mada nisam neki stručnjak za burek, na kojoj ovaj čini mi se po Ivanov ukus. Daj pomiriš. Ovaj je baš debel. Justo, kako miriš? Miriš na neki domaćinski burek? A, no, ko oni? Domaćinski. Stariji. Ja ću ovaj drugi, ti ćeš ovaj prvi. Izmučkaj ti jogurt, hoće se mi snađamo s jogurt i ovaj kola, znači... Šta je u mazasu? Samo da nisi kolu mazao, Ivane, sve u redu. Ne na kola. Moću stavimo da je gore, mogu desno. Ovo je malo nezgodna situacija, kao što možete vidite, tako da nemoj nam zamerite, ja ću jogurat ovdje moj da stavim, ovo je lako da se obriše, ako ne padne dole. Ne, ne. Pogledaj, samo ne mrdaj kola, samo kola ne mrdaj. Ne može, tu će padne i će kaplje od ovo, znači, nema, ostavi, pomeri. Nekak ostavila voda, ovo mora na gore da bude. Evo to ovdje možeš. Vidite li vi? Sa čime se ja suočavam? Za kaznu, evo ti burek. Pa da krenemo. Burek je mnogo žut, to mogu da kažem. Došao sam do kraja i on je već zagrizo. Dobro Ivane, jasno mi je, nisi doručkovao, redu je, pada ti u kola. Ovo kažem da ukusno baš. Ima bolji ukus nego što izgleda. Kod mene jedna korica krcka, kod Ivana ništa ne krcka, ja bih rekla. I kod treba je krcka jedna. Mlak je, nije vrelac. A blizu smo pegaru, nismo se odvozili, daleko. Sir je po moj ukus. Mogu da kažem korektan burek. Da li je najbolji, odmah ću mi kažem nije, koji sam ja jela. Tako da... Baš ima žutu boju. Da li jajcovi? To je očatke. Ovo je baš domaćinski burek. Debeo je, ima ga, težak. Lepo smo ga ocenili. Burek domaćinski u M.I.J. Babičanac. Nije mnogo masan. Lele jogurt. Jogurt. Ja vam kažem, korice su na to... Tanki su, nisu mnogo debeli, ali ih ima više, na ukusu baš dobre, spoljna, malo krcka, malo ne, ali ima i delove gdje je krcka, nije baš najsvežiji, sir ima možda manje
po tvoj ukus, mislim ovo je više po mojoj... Nema sira, to sam trebao baš da kažem. Ovo je više po mojoj ukus da ima manje sira unutra. Ima dip manje sir. Mogu ga tražim. Mogu da kažem da je dobar brek. Prvo mi se na miris učinio da nije nešto, ali dobro. 160 dinara je, rekao sam. Objektivno brek jeste dobar, ali subjektivno stvarno nije po ukus, iz više razloga. Sad ću ih čujete, naravno, samo da sažvaćem. Da ispričam u koje mi ne odgovara ovaj burek. Ima mnogo malo sir, stvarno, koji je ukusan i možda bi bio još ukusniji kad bi morao da ga osetim na više mjesta, znači nije samo do moju četvrtinu i kod tebe ne mora. To je pod broj 1. Pod broj 2, rano smo došli, burek nije svež, ja ne znam kad je svež u 6 sati, to mi se uopšte ne sviđa. Možda u 6 sati. 10 i nešto je bilo. Pa ne, kiša pada, možda duže stoji, ali to apsolutno nije moj problem. Sviđa mi se boja, znači baš mi se sviđa boja. I kažem ono što ti rekao malo pre. Što sam ti rekao da kažeš, kaži, što sam te naučilo. Šalim se. Dovara mi rekla, ne, šalim se. Imam malo više ukus na pitu nego na burek. Nekako... Pitastija. Možda zbog ovu boju, možda stvarno ja... Asocira, da, asocira, onako kad baba ujutru ustanete, pa baba napravi pitu. Mislim, tu u selo, kod nas seljaci u grad, teško da imate babe koje vam mese pitu, ako imate živi bili. Od domaće kore. Ako imate takve babe, bogati ste živi bili, ali taj situacija se uglavnom dešava na selo i u manja mesta. Sviđa mi se i ne sviđa mi se. Drugačiji je od svih bureci koji smo jeli u Leskovac. Da li je najbolji, kažem, nije najbolji moj ukus. I stvarno treba ubaca malo poviš sir. Mislim, malo sramota, brate. Pa jeste, a cena je ista. Sirenca mi pade. Emga, nema meni pada sira, razumeš? Tako da... Pa jedi manje priče. Od mene... Za to što je drugačiji, ne mogu da prokljuvim zašto je drugačiji... devetka i veliki je. I bio bi mnogo ukusniji kad bi nabasala na sir, ali imam baš velike zamjerke, tako da, eto. I na miris je stvarno čudan je. Na mas ga pravi 100%. Može li malo stojava mas? Između 8,5 i 9, znači nek bude devetka na staklene noge, zato što je drugačiji i ne mogu da prokljubim ko je fazon svoj burek. Ne znam, što kažeš, baš je težak ovaj da se oceni, jer nekako lep je, ali je čudan. Lep je, ali više sada upite, da, upravo si ti. Ne znam, 9,2. Ajde, ne znosi se. Čekaj, evo, 9. Lep je, mislim, ukusan je stvarno dobar burek, malo je čudan, ali mislim, pozitivno čudan, nije to loše. Pozitivno čudan, samo ne može da prokljuvimo koji mu je fazon. Sve u svemu odlično. Drugačije. Kako to držiš jogurt? To nije šišera kijepa. Ko oni starci, onko sa strane što? U kolosu mora se snalazim. Pa što se snalaziš da umažeš prsti sa strane, uzmeš on normalno kod čašu? Volim. Ajde, svi čekamo nešto zineš ti, ajde, kaži. Svi su navikli ti da onako završiš. Ja da radim odjevo. Ti da radiš sve, Ivane, ja samo da sedmi doživam i da jedem. Svi su navikli na tebe da si veliki radnik. Ovako. Sinović sam prava kosu, vidjeli si, kažete mi komentar. Evo, ja kako da kažem, ona si pričala ponapravo. Namjerno sam, sad neću da pričam. Namjerno sam, ajde. Sad neću da pričam. Svaki put kažem da ću da ga izbacim iz serijala i sad ću stvarno da ga izbacim i put ću da ga bijem i stvarno ću da ga zakopam u nečiju baštu. Ne u svoju, nego u nečiju baštu će da bude zakopan. Like, share, subscribe, ovakoj, takoj, klik, subscribe. Tako je treba da se čuje i jače, ne sve mnogo da ga čukam u glavu, treba da vozi po ovu kišu, da mu ne poremetim i to je malo što ima. A još jednom ako smaš. Jel si burek, Miran, dole. Burek mi nije tepa. Eto skoliko se ja vozim u kola, oći ape džeki. Like, share, subscribe, obavezno i napišite u komentar gdje još da idemo da jedemo burek. Iskreno, Leskovčani se nisu proslavili mnogo sa bureci, nismo ni očekivali, realno. A dobro, bolje nego što smo mislili.
bolje, ali ako treba uporedimo, sve su neki isti su uglavnom boreci. Kako ti objasnim? Pa dobro, taj je stil. Mislim, i u Niš su uglavnom isti. Isti, ali su odlično isti. U Niš su odlično isti, a u Leskovac su prolazno isti. Znači, samo je dan je bio katastrofa. Baš katastrofa. Najgore broje koji sam ikad jela. Ikada. Bilo gde. Tako da, do nekog sljedećeg susreta. Uživite u našim videima i Ivanu koji ne govori ništa i zato je i iza kamere, a ne ispred. I ako vi stalno tražite da ga vidite, eve gledajte ga. Daj malo toj glavicu da ti vide bolje. Pokaži na ljudi glavu da vide kolika ti je glavica. Ne ušišana, treba se šiša. Ali je prelep i tako. I nisu nam glave velike, sad vidim moju glavu, ovo je zbog snimanja u kola. Ne vru uopšte. Zdravo.